Índia. E, kažu ništa ovija ne uradel. A ko kaže? Oni ne su uradeli. A ko kaže se? Seki, seki. A? Še sad. Je vam se sviđa ovde? Lepo, lepo. Šetate, a? Nekad bilo? Ružno. E, se sećate? A, bilo je nekad lepo kad sam dolazila kao devojka. A, e, kad smo bili mladi, a kanal kakav je bio ružan. A gledaj sad kako je lepo. Alarman već. I u parku se može tako, da odmori i, lepo. Pa i treba. Sramota je Pirot da nema nijedan park. Znači, lepo je u Pirotu. Super! Banka. A ko se žali? Pa ima puno ljudi se žali. A što se žele? Pirot nije dobar, Pirot ovakav, Pirot onakav. Pirot je lep. I lep grad. Ali ne treba se bacati đubre. To smo mi krivi. Ako imaš papirice, ga staviš u kantu, ako ne u kesu, pa kriče. Znači, Pirot lep grad? Lep grad. Nikad lepše nije bio? Nikad. Nikad. Kako se zovete vas ve? Neće mi ima da je pričam. Če mi gledaju na televizor. Ajde, čao. Yeah.